ono što se dešavalo praktično pacijentima, svim pacijentima, kineskim, italijanskim, srpskim, je nešto što u principu do tada nije viđeno. Dakle, on pripada porodici koronavirusa. Koronavirus kod nas je 80-ih, kad su bebice imale proliv i sve ispitate, ne sve moguće, dete ima proliv, nije životno ugroženo, pripisivalo se koronavirus. Koronavirusu su izazivali proliv. Sad imamo COVID koji faktički vrlo retko izaziva proliv. Ili nikako, ali ide na drugi sistem, ide na pluće. I onaj pacijent koji ima nesreću da bude prijemčljiv za taj virus sa plućima, on, nažalost, vrlo teško izlazi iz te bitke. Kod priče koju je Moma pomenuo, ja moram da se vratim na osnovnu priču i tu našu srpsku školu ili medicinu, ne znam kako da to kažem. Zašto su komunističke pod naslovom bolje prošle od ovih socijalističkih? Italija ima fenomenalnu medicinu. Fenomenalnu. Ali tercijalno nivo. Dakle, vi ćete tamo naći klinike koje rade sve i svašta, ali usko specijalizovane. Njihov tip bolnica uglavnom je modern tip. Tipa, opet da kažem, naše bolnice. Ne paviljonski. Kod nas i naša mala nesreća, opet i sreća donekle, ako se sećate, mi smo dobili veliki evropski kredit u periodu od 2005. do 2010. Projekat se zvao rekonstrukcija srpskih bolnica i kliničkih centara. Iz tih para je i klinički centar, novi klinički centar, krenuo da se gradi, pa je stao. Stao je dugo vremena i na kraju završenja. Dugo čakao, da. Tako je. Pirotska bolnica je dobila onda skoro preko milijona i nešta evra, što smo mi prenamenili za neku izgradnju unutrašnju, ali najveći deo je otišao za opremu. Dakle, osnova opreme je u tom periodu dobijen. A opet da se vratim na priču, tada te pare su bile poslate zdravstvenom sistemu i u načelu u to vreme se išlo na gašenje Zavoda za javno zdravlje. Dakle, vi imate potporu s jedne strane, jačate bolnice opšteg tipa, jačate kliničke centre, ali se išlo na sistematsko, neću da kažem urušavanje, ali smanjenje aktivnosti Zavoda za javno zdravlje, gde su u stvari epidemiolozi i svi preventivci. Dakle, od specijalista higijene, socijalne medicine, koji se bave ispitivanjem, epidemiologa, mikrobiologa i tako dalje. Dakle, taj period je faktički značio gašenje. Dobro da se oni nisu ugasili. Oni su u tom periodu bačeni na neki polovični deo gde su trebali da zarade svoj deo plate. Dakle, nisu dobili sav novac iz budžeta kao što mi dobijamo i trebali smo da. S druge strane, od bolnica se tražilo, sekundarnog nivoa, tražila se efikasnost. Bolnica nikada ne može da bude efikasna i njen fond postelja ne može da bude puniji od 65 do 70% u normali. U normali. Zašto? Uvek vam je 35% viška postelje za neke stvari koje se mogu desiti. Od masovne saobraćajke, od ovakve bolesti. Narod kaže za ne daj Bože. Za ne daj Bože. Tako da mi smo trpili dosta veliki pritisak da, ako se sećate, bolnica je u svom otvaranju imala 365, koliko je dana u godini, toliko je i postavljena. Da. Mislim da sada po zadnjem ima 322, dakle izgubljeno je 40 i nešta postelja.
dekretom, odnosno odlukom jeli, Ministarstva zdravlja. Šta je ovaj cela ta priča? Zato smo mi dobro prošli. Dakle, naš posteni fond pokazalo se da uvek treba da bude realniji, dakle niži, jer ne znate šta će se desiti, pogotovo što smo mi državna ustanova. Dakle, tu nema biranja pacijenta u principu i ovaj ovi epidemiolozi, pa vidite da je kon iz penzije došao. Zoran Radovanović je ostao van priče, pošto je on neka druga opcija. Uglavnom su na pojavljivanju na TV-u su vam bili zamenici i penzioneri, epidemiolozi. Što nije baš uobičajena stvar. Opet, ako se vratim na doktora Kona, on je bio i u onoj preventivi i spremanju za ptići, svinski, ne znam koji su sve već bili pre 10 godina, i da kažemo, ok, on je čovek s iskustvom pa će preneti. Ali u principu, zaista, ima dosta mlađih ljudi, ili bi trebalo da ih ima, sa radno-operativnim delovanjem. Tako da, eto, opet da se vratim na priču, mi smo donekle dobro prošli zahvaljujući ovome. Dakle, nisu urušeni zavodi za javno zdravlje. Možda nam prvi deo linije, a to mislim na opštu praksu, nije baš najbolje zaživeo. Dokazalo se da to u Italiji i Nemačkoj isto nije dobro prošlo. Jeli, ta linija, iako njihova ta prva linija jača u normalnim uslovima. Dakle, njihov lekar opšte medicine ili porodični lekar ili izabrani lekar nešto bolje funkcioniše, ali je uvek njegova usluga naplativa. Da.